Ćao svima. Danas ćete videti jedan dan u našoj prelepoj školi. Čekamo prečas i jedini koji je došao je on. A, i on je iz BG Boys i... Ja sam Jovan. I hteo je da dođe na hemiju ili šta se već rekao, no. Pojma, uglavnom, vjerojatno će razvoja na kasni jedno 20 minuta, a nema nikog. Evo vidite napolju. Tako, to je bio prečas. Eto. Oh, shit, ušli ste. Sada nosimo stolove po naredbi razrednoj. Nosimo stolove dole u hemiju i ja ne mogu s jednom rukom, tako da aj čao. Evo sad imamo fizičko. I tako. Igramo fudbal. Uroše! Pozdravi se! Sa životom. Ćao drugari! Evo je Uroš. I šta radiš? Igram fudbal sada. Stvarno? Koju poziciju? Koje pozicije? Obrnu. Ti? Šta radiš? Šta igraš? Koju? Pedra! Mana, ali posle igraš. A ti? Ti? Kako zoveš ti? Šta igraš ti? Koju postavu? Koju? Sveg? A, sveg. Jel od svega? Ovo je naša prva škola. E da, ovo je naša prva škola. Ovo je lepo da se raspada. Ovo je drugi tim s kim ne smemo da pričamo, jer ako nešto pričamo, sudija će da nas ubije. You are you ready? Tri. I utakmica počinje. Ovo je 8-3, a ovo je 8-1. To će da bude na YouTube-u da znaš, ali dobro. Prenos utakmice je počeo. Evo ga, počelo je. Wow! Wow! Uoooo! Ovo je peklo, baci! Bum! Igre! Evo je! Ovo je! I ništa od gola za malo! Koliko ćeš da daš golova? Ovo je Emile, gdje si na te? Opet isto! Urli, urli, urli! Jaaa! Bio je go, le. Stoj, stoj, go! Ula! Joco! Bla, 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 sad je ona go. Mi sedamo da se odmorimo. 1-1 za 8-1. Vidimo se. Dobro, 1-0 sam mislio, kažem. 1-0 za 8-1. Da, pobedili smo, kao što se tu vidi, Viktori. On je pobedio. On je igro. Mislim, jeste. Ti, šta ti hoćeš? Pobeda! Nerešeno je, sad imamo nemački, ovaj, geograf. Ćao, evo su ovi naši telovi što smo nosili. Nerešeno je! Aj, čao. Sad smo na odmoru i imali smo umjesto drugog časa... Umjesto drugog časa smo... Časa smo imali... Šta? Umjesto geografskog smo imali tehničko. Run! Run forest! E, i imali smo tehničko. Imaćemo još dva časa tehničko, znači tri časa tehničko. A trebamo da odgovaramo što je najgore. Gle, kuće nije! Naravno da nije. Ovo je copyright. Samo što su moje malo šugavije. Beži, ne biti. Beži te! O je, ja. Copyright! I onda vi meni kažete da ja neko kopiram, a zapravo vi kopirate mene. Imam samo da kažem... Oh my god! Iluminati 69.
Imamo tehničko i imali smo drugi čas tehničko, sad ćemo imamo treći, četvrti. I onda imamo... Šta imamo uroče posle? Šta imamo posle ova dva časa? Srpski i... Istoriju. I onda je vikend. Ovo vam je youtuber, poslat ću vam link, ima 90 subscribera u dole u description. I on je meni subscribe-o, subscribe-ujte vi njega. A ja imam 66, znaš. Čovje, što ide u Mistakes ili? Ne imaš kvalitet. Ne. U day of the school. A šta se praviš? Pa dan škole, pa. Dan znam škole. Dan u školi. A to? A to? A to? A to? Uuuu! Dobro, to je to, sve će svi da me dođu da me smaraju. Ćao! Najpopularniji na planeti. Dobre! Ćao. E, završili smo ono tehničko i na tu sreću nisam ugovarao, gde si peru? Dokle ti GoPro? E, dobio na našno zemlji. Ti, da mi daš mystery skin. Hvali me. Dobro, dobro. Lasere, šta imaš? Intervju. No, čao! No, mi imamo srpski, aj čao. Uroše, koju pesmu slušaš? Fasta. To je bio dan u školi i... Ćao! Nadamo se da ste uživali. Subscribeujte nas. Ješi, čao.